vidi, iskreno, ja nemam veze nikakve s novinarstvom, ja sam završio ono srednju tehničku PTT školu, 3 godine banderaš, uopšte nisam iz ove branše, ali volio bi jednom da odvadim neki amaterski meč, to mi je želja, ceo život, ono, pričam toliko o tom MMA-u, pratim ga, Da. čisto da se testiram. Jednom si se nešto bio naljutio na mene. Kad? Mislim da je to bio SBC Bačka Palanka. Nesporazum, ali nema veze. Da. A sam nešto bio neprijatno, sam samo rekao ne može. Pa, malo jesi, ali nema veze. Pa, ne znam, onda izvini, brate. Ništa, ma, nema problema. Kakav je, pa? Ekskluzivno da kažem kod vas, to će vlast otkriti. Oševao ga je Hector Lombard pre neki dan. Da. Svaka čast, bila mi je čast. I tagovao je Mick Maynarda, Denu Whitea i ne znam koga, Sean Shelbya i Abdelaziza, kao obratite pažnju na ovu zvera. I javio mu se, ali Abdelaziz, čao, ili imaš neki ugovor, te zanima UFC, ovo ono. Tako da, ko zna, možda i Vlasta uskoro vidimo u UFC-u. Ekstra.